Hvala vam što ste došli na 13. uvod u radikalne teorije. Današnja tema je Gilles Deleuze, a gosti su nam Ivan Milenković i Darko Drašković iz Beograda, odnosno iz Lozana. Ako postoje radikalni mislioci, onda Gilles Deleuze to sigurno jeste. Lepo se ponašajte, molim vas. Reč je o misliocu koji je pokušavao da nas kroz novi način interpretira istoriju filozofije. Kako Jean-Luc Nancy kaže na jednom mestu, dok se Jacques Derrida, o kome će biti reči na uvodu u radikalne teorije 20. aprila, dok se Jacques Derrida bavio dekonstrukcijom istorije filozofije, Gilles Deleuze se bavio perverzijom, pervertiranjem filozofskog nasljeđa. Na inventivan način je tumačio jeretičke mislioce poput Stoika, Spinoze, Humea, Nietzschea, Bergsona i drugih. A paralelno sa tim se radi i o izgradnji novih pojmova. Deleuze je jedan od retkih u 20. veku koji su uspeli da stvore mišljenje sa samostalnom, karakterističnom logikom. Ono što je za nas trenutno najvažnije jeste činjenica da je Deleuze radikalan i na polju politike. Zapravo, svaki od Deleuzovih bitnih pojmova ima i društveni politički značaj. Imanencija istovremeno označava i odbacivanje svake heteronomije, to je svake političke, pravne i ekonomske spojašnjosti koja samo parazitira na nama. Upotreba pojma mnoštva, multipliciteta, odnosno razlike ujedno podrazumeva i odbacivanje one logike koja predstavlja vladavinu jednog ili istog i tako dalje i tako dalje. 1990. godine je Gilles Deleuze u razgovoru sa Antonio Negrijem rekao sljedeće. Felix Guattari i ja smo, iako na različite načine, ostali marksisti. Smatramo da se svaka politička filozofija vrti oko kapitalizma, oko analize kapitalizma i njegovog razvoja. Kod Marksa nam je ono najvažnije, analiza kapitalizma kao sistema u kojem je osnovna granica sam kapital, kraj citata. I u istom periodu je Deleuze planirao knjigu o veličini Marksa, Grandeur de Marx. Valja istaći i Deleuzov razgovor sa Foucaultom o intelektualcima i moći, gdje je Deleuze rekao sljedeće. Ne možemo da se bavimo sa jednim aspektom moći, a da pritom nemamo posla i sa celinom. Svaka delimična revolucionarna akcija pripada borbi radničke klase. Kraj citata. Deleuze je u svom zajedničkom radu sa Guattarijem, tokom velikog poduhvata koji je dobio naziv Kapitalizam i schizofrenija, opisao kapitalizam kao dvosmislenu dinamiku, kao sistem koji s jedne strane dekodira sve granice kroz flukseve radne snage, kapitala i roba, ali je istovremeno i reakcionarnog karaktera, jer onemogućava pravu proizvodnju i pravu kreativnost želje. Iako se Deleuze u velikoj meri oslanja na Marksa, njegova teorija je istovremeno i udaljena od izvesnih ortodoksnih verzija marksizma. Jean-Jacques Lecercle je govorio o paramarksizmu Deleuze i Guattarija, a Jacques Donzelot je govorio o njihovom hipermarksizmu. Prvo, za njih istorija nije kontinuitet, već je serija susreta i kontingentnih situacija s onu stranu univerzalne svrhovitosti. Drugo, za njih oslobođenje nije postojanje svesnim, nije izgradnja klasne svesti, klasne samosvesti, već je stvaranje novih autonomnih načina života, ovdje i sada, a to podrazumeva i govor o subracionalnim aspektima života, između ostalog zato Deleuze i Guattari analiziraju vezu između želje i proizvodnje. Treće, za njih rad nije grobar kapitalizma unutar sistema, već je puki aspekt apstraktne samovalorizacije kapitala. Time su Deleuze i Guattari deo bogate tradicije odbijanja rada. Četvrto, na kraju, za razliku od hegelijanizma i dijalektike, Deleuze i Guattari se ne bave kritikom sistema, negacijom
ili analizom protivrečnosti, društvenih kontradikcija. Ono što je kod njih važno jeste samo afirmacija. Šta bi to značilo u praksi? Verovatno bi to podrazumevalo samostalne linije bekstva s onu stranu državne prinude i s onu stranu apstraktne prinude maksimalizacije profita. Tema današnjeg prvog predavanja je politike istine Žila Deleza. Mislim da je taj naslov izuzetno zanimljiv iz više razloga. Prvo, koliko ja znam, bit će reči o ranom Delezu, dakle ne o saradnji Deleza sa Guattarijem, već o ranom Delezu koji je pre svega pisao filozofske knjige, šta god to značilo, koje nisu bile toliko političkog karaktera i recimo jedan Slavoj Žižek tvrdi da je Deleuze pre saradnje sa Guattarijom bio jedan apolitičan mislilac, jedan elitistički mislilac koji se bavio hermetičnim pojmovima, ali njegovi tekstovi zapravo nemaju neku političku relevantnost. Mislim da je zato taj pristup izuzetno zanimljiv. Što više neki mislioci poput Alena Badiou ili Petera Holvarda tvrde da Deleuzeova filozofija nema nikakvu političku relevantnost. To je jedan aspekt zbog koje smatram da je ova tema jako zanimljiva i mislim da je izazov i za sve nas. A s druge strane, jako zanimljivo da je Ivan uzeo pojam istine, koji na prvi pogled bi moglo da nam se učini da taj pojam uopšte nema neki veliki značaj kod Deleuze. Recimo, sećam se monografije Dossa o Deleuzu, gde on upoređuje Foucaulta i Deleuza i baš ističe to da dok kod Foucaulta istina ima užasno veliko značenje, užasno veliki značaj, kod Deleuza taj pojam nema nikakvu ulogu ili ako ima, ta uloga je samo negativna. Tako da je ovaj naslov politike istine Žila Deleuza jako zanimljiv. Samo da pročitam nekoliko rečenica o Ivanu. Ivan je studirao pravo i filozofiju na Beogradskom univerzitetu, diplomirao filozofiju na odeljenju za filozofiju Filozofskog fakulteta u Beogradu, magistrirao na Fakultetu političkih nauka u Beogradu, od 1995. stalni saradnik trećeg programa Radio Beograda, gde danas radi na mestu zamenika glavnog i odgovornog urednika. Bavi se savremenom francuskom i političkom filozofijom, objavio 30 tekstova i studija u domaćoj i stranoj stručnoj periodici i blizu 150 prikaza, osvrta i recenzija u domaćoj nedeljnoj i dnevnoj štampi, prevodi se francuskog i italijanskog, knjigu izabranih osvrta, prikaza i recenzija, filozofski fragment je objavila izdavačka kuća Karpos 2011. godine. I jedna važna rečenica je tu izostala, čini mi se da je Ivan preveo Deleuzovo glavno delo, Razlika i ponavljanje, i ja mislim da je taj prevod užasno dobar. Dragi Ivane, hvala ti što si došao kod nas i dajem ti reč. Jel treba da uzima mikrofon ili može? Da, ako možeš. Aha, ovo. Zato što se snima, jel? Ako možeš malo da spustiš ovo. Znači, moram reći da je meni jako žao što je Mark prekinuo na najzanimljivije moment. Mislim, nije zanimljiv moment što je pričao o meni, nego je ovaj uvod je bio vrlo zanimljiv. I čisto mi je žao što sad će on da pije pivo, a ja ću da pričam umjesto da bude obrnut. Sviđa mi se ovdje. Mada mi se više sviđa njegova uloga nego moja. A još mi se više dopada što se Marku sviđa naslov ovog izlaganja politike istine, zato što je to zapravo njegov naslov, o čemu on naravno pojma nema, ali dopisujući se sa, dakle, govor ili izlaganje o Žilu Deleuzu počeću Markom Lošancom, što je potpuno normalno. Dakle, u toj mojoj prepisci sa Markom, to su vrlo kratka pisma, bila manje ili više informacija smo razmenjivali, otkrio sam jednu Markovu potpuno razoružavajuću osobinu, a to je jedna
potpuna izgubljenost i rasejanost kada su u pitanju komplikovane stvari poput davanja elementarne informacije. Recimo, pitan ga kada je predavanje, on kaže vidimo se 6. maja. Misli naravno na 6. april. Gde će biti izlaganje, odgovori mi na primjer. Zaboravio sam odgovore, premda sad shvatam da je trebalo da ih zapisam u Novom Sadu. Mislim, tako informativne stvari mi je davao. Tako se dogodilo i on mi je zatražio naslov ovog o čemu ću ja danas da govorim. Ja sam dao, više se ne sjećam šta sam rekao, on mi odgovara politike istine, super. Onda mu ja odgovaram da, ja mislim isto da je super, ali je problem što ja to nisam naprosto, ali prihvatam zato što mi se zapravo mnogo dopada. I tako da je zapravo kum ovome predavao, naslova ovog izlaganja Marka, ali kako god bilo, ja sam svakako hteo da govorim o Deleuzeovom pojmu istine, ali s obzirom na ovaj uvod, dozvolite mi još jednu improvizaciju koja će traje nekoliko minuta i koja neće biti hardcore. Priča, naime, ova Markova rasejanost, izgubljenost, kad sam rekao da je to razoružavajuća osobina, duboko verujem, i to je jedno strašno konzervativno verovanje, ali naprosto ne odustajem od njega, da kogod se bavi filozofijom, kogod nema drugog izbora osim filozofije, a to nije uvek udoban izbor, on negde, onu tzv. Stvarnost, koju manje ili više svi delimo, negde za njega stvarnost ne sme biti obavezujuća na način na koji je ta vrsta stvarnosti obavezujuća za jednog menadžera ili što reče Deleuze u ovom filmu, informatičara. Dakle, samog Deleuza ta i takva stvarnost nije obavezivala u najjačem mogućem smislu. Mark je ovde pomenuo jednu predivnu biografiju. François Dos je napisao prelepu knjigu, ogromnu knjigu, ovoliku. Inače, to je jedan francuski, ja mislim da je on filozof po obrazovanju koji se specijalizovao za te vrste biografije. On je napisao, kažem, tu predivnu knjigu o Deleuzu i Guattariju, gde ima mnoštvo detalja koje do tada nismo znali. Recimo, ta Deleuzova izgubljenost i taj malo nepoverljiv odnos prema toj stvarnosti, mislim kako ta stvarnost radi, šta je sada to, izražavala se u tim njegovim nekim sitnim neurozama. Recimo, on se panično plašio da ne zakasni na predavanje. Pariz je naravno saobraćajni košmar, ali, kako bih rekao, za razliku od Beograda, oni imaju metro. Sad, Deleuze je metro upreko se za svaki slučaj polazi jedno 4 sata pre predavanja da ne bi zakasnio. I onda kad se nađe tamo 2,5 sata, mislim, za takvog čoveka se uvek, njemu nikad nije dosadno. I on je znao kako da provede to vreme, ali sam taj moment koji inače ne bi loše bilo da naši profesori to malo čuju. Pričamo, naravno, ne mislim na ovde dvojicu prisutnih profesora koji zaslužuju najveće poštovanje. Dakle, dolazio je od paničnom strahu da ne zakasni, kretao je, dakle, 4 sata. Gilles Deleuze je, u ovom filmu ste to mogli da vidite, iz nekog razloga, potpuno nepoznatog, puštao nokte. Ovoliki su mu nokti. Zašto je to radio, ne znam. Jedan od ovde prisutnih profesora rekao da bi mogao da se češka, je li tako? Da bi mogao bolje da se češka. On je puštao te nokte zbog nečeg. Ne znam zbog čega je puštao, ne zanima me. To upućuje na tu njegovu neurozu, na taj njegovu izmeštenost iz te stvarnosti. Gilles Deleuze je mrzeo mleko. Ima epizodu u ovom filmu, video je kap mleka na nekoj večeri, nije mogao da večera. Gilles Deleuze, koji je inače, i to ću pokušati da pokažem, par excellence, politički filozof. Svaku grupu ljudi koja je bila, dakle, kad god ima više od 2 osobe, to je već za njega gužva. Dakle, par excellence politički filozof je mrzeo gužva, naravno da je išao na raznorazne, zajedno sa Foucaultom, manifestacije. Gilles Deleuze nije izlazio uglavnom iz kuće. Zašto? Pa nema šta da vidi tamo napolju. Tu su njegove knjige, ode u Grčku zbog svojih pluća. Naime, njemu su 28 godina izvadili jedno plućno krilo. Gilles Deleuze je obsesivno radio to što je radio i ako budete ikada čitali njegovu prvu knjigu na francuskom jeziku, Empirizam i subjektivnost, to je vezana divna epizoda. Naime, on u tim godinama, kad je bio mlad čovjek, nije najbolje vladao francuskim jezikom. Nije previše obraćao pažnju na to i moram reći da moje iskustvo govori da on nije veliki stilista. On je toliko strastan čovek da se to vidi u jeziku, ali on nije veliki stilista francuskog jezika i on je svoj prvi rukopis dao Michelu Tournieu,
prvom komšiji u jednom obskurnom hotelu na ostrvu Saint-Louis, u samom centru Pariza. Inače, opis te Deleuzeove sobe je fenomenalna. Dakle, neka obskurna soba sa slikama, knjigama, fantastična stvar. Ali, dakle, on da rukopis Michelu Tournijevu, koji je već u to vreme pokazivao da će biti veliki pisac, i kada je dobio nazad tu knjigu, on se šokirao. Pa kak je, kaže, ovo ima veze s onim što sam ja napisao. Ali je bio dovoljno pametan, ok, ja mislim da je on genijalan tip, i ta genijalnost se vidi čak i u tim sitnicama. On je pristao da se knjiga pojavi takva kakva je, i to što budete čitali, ako neko bude čitao na francuskom jeziku, to je zapravo knjiga u kojoj je Michel Tournier u mnogome učestvovao, ali već tada se, čini mi se, zapatila kod njega ta ideja da nije nužno da rukopis bude rukopis jednog čoveka, da može u tome da učestvuje više njih. Saradnja sa Felixom Guattarijem je poznata, sa Claire Parnet takođe. I najzad da ovaj prigodni ili možda i najzanimljiviji deo ovoga o čemu ću govoriti, završim jednom epizodicom koja je u vezi sa njegovom saradnjom sa Felixom Guattarijem, sa tim čudnim prijateljstvom, sa tim rastrzanim prijateljstvom. Kako su se sreli, duga priča, kako su počeli da sarađuju, preskočit ću i to, ali nesrećni Felix Guattari je bio nateran, a znate koga je naterao, da da ostavku ili barem da uzme godinu dana neplaćeno u psihijatrijskoj bolnici u kojoj je radio, da bi mogao da radi sa Gillesom Deleuzeom. I sad, tek u posljednjih nekoliko godina objavljena su pisma koja su iz tog perioda. Felix Guattari s jedne strane i Gilles Deleuze sa druge strane pisali trećim osobama. Dakle, ne jedan drugome, nego trećim osobama. I sada čitate Deleuzeovo pismo u vezi sa njihovom saradnjom i kaže Gilles Deleuze, Felix je, kaže, divan. Felix je čaroban. Kaže, on je tako sirov, da njemu kuljaju ideje. Kaže, on meni izručuje sirove pojmove, a ja, kaže, ih onako prerađujem, teljem, tešem, uživam u njima, radim na njima. Gilles Deleuze je, dakle, zahtevao od Felixa Guattarija, ako si mi prijatelj, uradit ćeš to, da da ostavku na posao, dobro plaćeni posao u jednoj ludnici, psihijatrijskoj bolnici, i da kako se probudi, krene da piše. I ovaj nesrećnik je budio se uredno, počinju u 9 da piše, s tim što je u 5 popodne morao da prekine da piše, da spakuje to što je napisao i da ne pročita, jer ovoga nije zanimalo Deleuza, kako će to biti stilski obrađeno, i on mu je istog dana slao rukopis. A ovaj manijak bi jedva dočekao da to dobije i počinio da radi na tome oduševljen eruptivnošću Guattarijevih ideja. I tako svakog dana, i tako godinu dana, i tako su nastali, tako je nastao pre svega Anti-Edip, a potom i Mille Plateau. Međutim, imamo i Guattarijeva pisma, a ona glase ovako. Kaže, ovaj tip me mrvi. Ovaj tip me krade od mene samog. Ja više ne znam ko sam. Kaže, on svakodnevno tuče po meni svojom teškom filozofskom artiljerijom koja seže od Platona do danas. Ja sam rasturen, ja sam rastrojen, ja više ne znam ko sam. Ja ovako više ne mogu. Fascinantno. Deleuze oduševljen, zaljubljen, krade ga, uzima ga, krivotvori ga, mrvi ga, slama ga, a ovaj nesrećnik poslušno radi, puni ga materijalom, šalje to, uspešno radi, i iz toga se rađaju te dve čudesne knjige, pre svega te dve, Anti-Edip s jedne i 1000 ravni sa druge strane, za koje će do dan danas vlada žestoka, mada naravno niskog intenziteta, svađa šta je to, šta su te knjige, šta one znače. Malo prepomenuti Žižek će reći da je Anti-Edip knjiga koju ona najmanje voli, da smatra to bez veze. To ne znači ništa. Koliko sam shvatio, ni o 1000 ravni nema preveliko mišljenje, mada drži malo više nego ovo. S druge strane ima ljudi, a ovde jedan među njima, koji Anti-Edip smatra genijalnim delom. Ja ću da izbegnem lukavo da kažem šta mislim o toj knjizi. Kao god bilo, čitava ta priča je potpuno fascinantna. Vrlo je važno ovo što je Mark rekao na samom početku, da prvi deo Deleuzovog stvaralaštva mnogi smatraju nepolitičkim.
i da politička priča počinje tek sa Anti-Edipom 1900, koje godine, beš, 72. godine. Pričemu moram da podsjetim da diference, dakle razliku i ponavljanje, Deleuze objavljuje 68. godine, Logiku smisla 1969. godine. Mislim da je 1968. godine ova velika knjiga o Spinozi. Pošto nemamo puno vremena, direktno ću da kažem šta mislim o tome, verovatno neću uspeti to da pokažem, ali ću svejedno reći. Mislim da su njegova prva dela, dakle od prvog do posljednjeg dela, to su par excellence političke knjige. To je par excellence politička filozofija, bez obzira što nećemo naći u njegovim tekstovima do Anti-Edipa eksplicitno političke referencije ili eksplicitne reference na politiku, odnosno političku misao. Jedan od tih pojmova koji će, po mom neskromnom mišljenju, odigrati strahovitu važnu ulogu u njegovom konstituisanju kao političkog mislioca jeste i pojam istine. Pojam istine, dakle, nije nešto po čemu se Deleuze prepoznaje. Kada govorimo o pojmu istine, prećemo da referiramo, ne znam, na Platona, Dekarta. Imamo, dakle, mislioce istine. Čitava analitička filozofija je u znaku pojma istine. Deleuze nije neko ko se prepoznaje po tom pojmu. Ali, što bi rekao Michel Foucault, odsustvo pojma istine u njegovim delima, posebno u tim prvim delima, i više je nego simptomatična, a ono nešto malo mesta gde govori o pojmu istine, pa to će biti tema ovog izlaganja, čije vreme lagano ističe, jer sam preterao u ovom uvodu. Kako god bilo, politike istine je divan naslov, zato što je savršeno delezovski, a savršeno delezovski je zato što pokušava da spoji dva pojma koje su na prvi pogled, ako ne nespojiva, a onda barem u našem kolektivnom imaginarijumu, u našoj dobroj volji da mislimo, ta dva pojma su makar, ako ne direktno suprotstavljena, a onda izvesna napetost postoji među njima. Jer istina, kaže ta naša predrasuda ili to naše predmnevanje, istina mora biti nezavisna od toga kako mi gledamo na samu istinu. Na istinu se može gledati na različite načine, ali ona mora moći da bude jedna. Istina je, dakle, nezavisna od naših političkih intervencija u samu stvarnost ili u samu istinu. Istina je, dakle, s jedne strane. Politika bi morala da bude s druge strane, jer u njoj nema nikakve nužnosti. Istina nije uslov mogućnosti politike. Politika može biti istinita. Ona može u sebi da sadrži istinite elemente, ali istina nije nužna za politiku, jer i laž može da bude jednako delotvorna kao istina ili čak i delotvornija. Prema tome, politike istine bi u tom našem prvom intuitivnom shvatanju ta dva pojma čak bila neka vrsta oksimorona. Politike istine bi bile neka vrsta gvožđa, kao što kaže, drvenog gvožđa, jel? Nekog okruglog kvadrata. Zašto uopšte stavljati te dve stvari koje ne idu jedna uz drugu? Čini mi se da Gilles Deleuze pojam istine čita u jednoj velikoj tradiciji koja seže od Machiavellija pa otprilike do njega. U svojim ranim delima, dakle, tu je, ajde ja da budem malo samo hvalisav, što me Mark nije dovoljno hvalio, osjećam se uskraćen. Zapravo, da, Différence et Répétition je remek delo, strašno sam ponosan na to što sam uradio. Da li sam dobro uradio, uprkos tome što je Mark rekao da je to užasno dobar prevod. Sviđa mi se užasno dobar prevod, ima dvosmislenosti. Ja sam, iskren da budem ponosan na ovu knjigu, Proust i znaci. To je, dakle, rano Deleuzeovo delo iz 1960 i neke godine. 60 i neke godine. I tu imamo nekoliko poglavlja posvećenih istini, ali takođe nekoliko poglavlja posvećenih istini imamo i u knjizi Nietzsche i filozofija. S obzirom da sam ja, kada je reč o organizatorima, opomenut da će ovde biti heterogene publike i da zapravo pokušam da relativno suspregnem svoju strast prema Deleuzu zarad precisnosti, ja sam odlučio zapravo da se koncentrišem na nekoliko izvoda iz knjige Nietzsche i filozofija, možda i na ovu knjigu Proust i znaci, i da pokušam direktno na materijalu da pokažem šta je to radikalno i revolucionarno u Deleuzeovom shvatanju istine. Zbog čega istina nije onaj pojam za koji se on hvata i zbog čega to njegovo razumevanje ili nerazumevanje istine jeste konstitutivno za njegovo delovanje
kao političkog mislioca. Dakle, u vreme kada se Deleuze bavi Nietzscheom, Nietzsche tek ulazi zapravo na francusku scenu. On i Foucault zapravo rade zajednički na priređivanju sabranih Nietzscheovih dela i Nietzsche je zapravo nedovoljno poznat u Francuskoj. U to vreme vladaju fenomenologija s jedne strane, Hegel je ova hegelijanska priča sa druge i marksizam sa treće strane. To su tri najjače struje. Na akademiji, to jest na fakultetima, imamo najjaču ovu struju hegelijansku, dakle, klasična nemačka filozofija, fenomenologija jeste i nije na univerzitetu, dok je marksizam uglavnom izvan univerziteta, ali je strahovito uticajan i jak. Tu se sada pojavljuje Nietzsche, Deleuze ga grabi i piše ovu potpuno čarobnu knjigu, Nietzsche i filozofija, prevedena je kod nas, Svetlana Stojanović je to prevela, mislim da je prevod upotrebljiv, premda na nekim mestima treba biti oprezan. Kako god bilo, za razliku od našeg poznatog profesora Mihajla Đurića, smatram da je ovo najbolja knjiga koja je napisana o Nietzscheu, uz Heideggerovog Nietzschea 1 i 2, ali molim vas, ovdje ćete naučiti puno o Nietzscheu, ali ćemo mnogo više naučiti o Deleuzu iz ove knjige. Prva dva poglavlja ove knjige, doslovno prva dva, prvo se zove pojam genealogije, drugo poglavlje se zove smisao. Ako ikada budem bio na fakultetu, dakle, ova dva poglavlja ću sa svakom generacijom studenta da radim. Boljeg uvoda u filozofiju, po mom mišljenju, nema. Čak i ono što se zove uvod u filozofiju nije ovako moćno. Ali kada sam prvi put pre jedno 20 godina došao do ove knjige, kad sam pročitao, nisam razumio ništa. Savršeno ništa nisam razumio. Da li sad bolje razumem, nisam siguran, ali ja ću tu svoju strepnju da podelim sa vama i pročitaću, a zatim ću pokušati da prokomentarišem 2-3 pasusa. Dakle, ništa naročito ambiciozno. Očekujem da nešto ambiciozniji budemo u razgovoru posle ovih još 20 minuta, naročito od Marka očekujem podsticajna pitanja. Ali ću pročitati, dakle, nekoliko rečenica i pokušat ću da ih razložim. Doslovno prva stranica ove knjige, u prvom pasusu, pojam genealogije se zove naslov tog odeljka. Deleuze govori o pojmu vrednosti. Pa kaže, pojam vrednosti zapravo implicira kritički preokret. Pojam vrednosti implicira kritički preokret. Dakle, on se hvata za Nietzschea i direktno kreće na Kanta. I kaže, Kant u svojoj filozofiji nema pojam vrednosti. Nikada pojam vrednosti zapravo i pojam smisla Kant nije problematizovao, uprkos tome što osnovna njegova dela u svom naslovu imaju reč kritika. Molim vas, znam da sam dovoljno vremena izgubio do sada, ali mislim da je ovo strašno važno kad je Deleuze bio u pitanju, tako da ću otvoriti još jednu malu zagradu za polubiografsku intervenciju. Deleuze ima omiljene i neomiljene filozofe. Svim omiljenim filozofima Deleuze je posvetio po jednu knjigu. Leibniz, Spinoza, Nietzsche, Bergson, hvala Marks. To su čarobne knjige. Filozofe koje nije voleo, njima nije posvećivao knjige osim Kantu. Nije voleo Platona, Leibniza sam malo pre zaboravio, nije voleo Platona, nije voleo Kanta, nije voleo Hegela, pa ni fenomenologiju nije baš nešto naročito obožavao. Ali Kantu je posvetio jednu malu knjigu koja se zove Kantova kritička filozofija, prelepa knjiga, gde on jasno kaže čovjek je genijalan. Najveći izum modernog doba jeste transcendentalna struktura. On to eksplicitno kaže, ali tu nalazi silne probleme. Razlike i ponavljanje je antihegelijanska knjiga, dakle natopljena je Hegelom, ali on misli protiv Hegela. Zatvaram zagradu. Rečenica, dakle, koju bih prokomentarisao, glasi ovako. S jedne strane, vrednosti se pojavljuju ili nude, pročitaću najprej, a zatim se vraćam na rečenicu po rečenicu. S jedne strane, vrednosti se pojavljuju ili nude kao načela. Procena podrazumeva vrednosti na osnovu kojih se pojave ocenjuju. S druge strane, na dubljem nivou, vrednosti podrazumevaju procene, počinju problemi, vrednosti podrazumevaju procene, vrednostna stanovišta na osnovu kojih se izvodi sama njihova vrednost. Problem kritike je vrednost vrednosti. Idemo od početka.
S jedne strane, vrednosti se pojavljuju ili nude kao načela. Ovde ljudi nema nikakvih problema. Naprosto imamo vrednost koja se shvata kao načelo. Izbegavaću osetljive primere, eksplicitno političke sadržine, reći ću imamo neku vrednost koja kaže ne čini preljubu. To je načelo, to je vrednost. Na osnovu te vrednosti mi zapravo procenjujemo naše ili tuđe postupke. To je potpuno jasno. Procena podrazumeva vrednosti na osnovu kojih se pojave ocenjuju. Ali pazite šta kaže sledeća rečenica. S druge strane i na dubljem nivou, vrednosti podrazumevaju procene. Šta on tvrdi? Da procena, paradoksalno, konstituiše samu vrednost. Kako je to moguće? To bi bilo tvrditi kao da zapravo posledica konstituiše sam uzrok. Dakle, još jednom, vrednosti podrazumevaju procene. Vrednosti podrazumevaju vrednosna stanovišta na osnovu kojih se izvodi sama njihova vrednost. Malo razjašnjenje. Procena je ono što povratno konstituiše samu vrednost. Ocena koju mi dajemo nekome je konstitutivna za samu vrednost jer je nužno procenjivati da bi se ta vrednost utvrdila. Drugim rečima, procena je ono što samoj vrednosti daje vrednost. Procena je ono što samoj vrednosti daje vrednost. Međutim, ta vrednosti, kako sama vrednost ima vrednost? To je pitanje koje Deleuze postavlja zajedno sa Nietzscheom i to je ono što Kant u svojoj filozofiji ne postavlja. Kako sama vrednost ima vrednost? Šta je to na čemu sama vrednost izvlači sopstvenu vrednost? A onda nakon 2-3 rečenice imamo pasus od kojeg meni barem zastaje dah i uvek iznova zastaje dah. Godinu dana nisam čitao Deleuza i ovu knjigu koju, verujem da dosta dobro poznajem, ponovo sam uzeo da osvežim pamćenje i 4 dana ništa drugo nisam ni radio, nego se čudio nad time šta sam sve propustio u tim svojim prethodnim čitanjima. Čarobno. Mislim, koju knjigu poneti na pusto ostrvo, neku debelu ili neku relativno tanku, Boga mi, ne znam. Ko zna koliko sam je puta pročitao i evo ponovo, potpuno sam uzbuđen i zahvalan ovim ljudima što su mi dopustili priliku da popunim te neke, inače beskonačno duboke praznine. Dakle, prva rečenica je teška. Procena se definiše kao diferencijalni element odgovarajućih vrednosti. Ostavimo to po strani. Kritički i stvaralački, to je procena, u isto vreme i kritički i stvaralački element. Ostavimo to po strani na trenutak. Čitam bez prekida pa se vraćam. Procene svedene na svoj element, svedene na svoj element nisu vrednosti, već način življenja, vrsta života onih koji sude i procenjuju, što im služi kao načelo za vrednosti na osnovu kojih sude. Komplikovano, uzbudljivo, zanimljivo. Moram još jednom, procene svedene na svoj element, procena kao procena, to nije vrednost. Kad ja procenjujem nešto, pozivajući se na neku vrednost, sama moja procena nije vrednost. Šta je to? Način življenja. Vrsta života onih koji sude i procenjuju. I to, ta procena, to im služi kao načelo za vrednosti na osnovu kojih sude. Šta smo malo pre rekli? Paradoksalan odnos. Sama procena je potrebna da bi se vrednost konstituisala kao vrednost. To što ja neprestano sudim, to nije vrednost, ali mi je to potrebno da bih utvrdio tu vrednost, da bih utvrdio sebe u sopstvenom životu, da moj život počiva na tim vrednostima. Ne čini preljubu, setimo se filma Ko to tamo peva, imamo Batu Stojkovića i ono društvo koje, dakle, ko tamo vodi ljubav, Slavko Štimac sa nekom devojkom i oni su se načičkali, sad gledaju seks. U jednom trenutku ovih provale i dignu dreku i onda Bata Stojković ustane i prvi kaže sram vas, ne kaže njima koji gledaju, nego kaže Slavku Štimcu ono sram vas bilo šta to radite, sram vas bilo da vas sram bude, na šta to liči. O njima piše Gilles Deleuze, o Bati Stojkoviću i dakle tom društvu iz Palanke. Dakle, on je procenio to, ali vidite na koji način je procenio, on je sopstveni život uložio u tu priču. Bata Stojković je sopstveni život, sopstvenu moralnu pojavu i veličinu uložio u taj gest, sram vas bilo šta to radite. Ali to je ono što čačka Nietzschea, a sa Nietzscheom i Deleuza.
To znači, dakle, ovo do sada što smo rekli, da uvek imamo verovanja, osjećanja i misli koje zaslužujemo s obzirom na naš način življenja ili stil života. Mi zaslužujemo, dakle, to što smo izvukli iz sopstvenog života. A šta to dalje znači? Ima stvari koje se ne mogu govoriti. Pazite, ima stvari koje se ne mogu govoriti, osjećati ili zamišljati. Ima vrednosti u koje se ne može verovati ako se ne procenjuju nisko. Ako se ne živi i ne misli nisko. Strašan ničeanski moment. To je suština. Visoko i nisko, plemenito i prosto nisu vrednosti, već predstavljaju diferencijalni element iz kojeg se izvodi vrednost same vrednosti. Nietzsche pokreće ta pitanja, on uvodi plemenito i nisko, on uvodi malo i veliko. Ali kad vi procenjujete nešto, iako verujete da iza vas stoji čitavo brdo vrednosti, načela, moralni razlozi, vi zapravo ne procenjujete na osnovu tih vrednosti, jer nikada zapravo se niste zapitali koje je poreklo tih vrednosti. Vi svi procenjujete iz sopstvene perspektive, odnosno iz perspektive vašeg života. Kada Bata Stojković kaže sram vas bilo, Bata Stojković je u tom filmu smrad običan. On je mali provincijalni tip sa šeširićem, on je mali moralista, on je onaj koji misli nisko, ali on iz te perspektive procenjuje to što procenjuje. To kritikuje Nietzsche, to kritikuje Deleuze. To je perspektiva iz koje taj čin vođenja ljubavi dvoje mladih ljudi može da bude sram vas bilo, zato što je to niska perspektiva. Nikome normalnom to neće pasti na pamet da osudi dvoje mladih ljudi zbog toga. I naravno da ovi zasluđuju osudu koji to gledaju. Mislim, ni to nije ništa strašno, ali to je paradigmatična situacija za ovu priču. Dakle, ovde Deleuze, vodeći se za Nietzscheom, postavlja ključno pitanje, jedno od ključnih pitanja svoje filozofije. Šta je to što vrednostima daje vrednost? To pitanje do Nietzschea, kaže on, niko nije postavio. Nietzsche ustaje protiv visoke ideje utemeljenja koje vrednosti ostavlja ravnodušnim prema vlastitom poreklu. Ravnodušni smo prema vlastitom poreklu, prema poreklu, dakle, tih vrednosti, jer one su naprosto date. Jedna od tih vrednosti je vrednost istine. Istovremeno, on ustaje protiv ideje običnog uzročnog izvođenja ili ravnog početka, koja poreklo određuje kao ravnodušno prema vrednostima. Dakle, s jedne strane imate ove metafizičare ili velike mislioce koji kažu, pa dobro, vrednosti su nam date, istina je najveća moguća vrednost, sledimo je, i imate ove utilitariste koji kažu, pa baš nas briga za poreklo, da, važno je da li to funkcioniše ili ne. Funkcioniše, super, idemo dalje. Mala zagrada. Ovde je reč o genealogiji, tu ne treba zaboraviti. Kad sam prevodio čuveni tekst Foucault, Nietzsche, genealogija i istorija, na kraju prvog pasusa postoji ovakva rečenica. La recherche de l'origine, non, la généalogie, ce n'est pas la recherche de l'origine. La généalogie, ce n'est pas la recherche. Généalogie, ce n'est pas la recherche de l'origine. On tu kaže sledeće stvari. Genealogija nije potraga za poreklom. Prevodići, dakle, to, dosta davno, ja sam tu rečenicu mrtav hladan proveo ovako. Genealogija je potraga za poreklom. Zašto sam to preveo popravio sam, preobjavljivanje. Ali zašto sam to preveo tako? Zato što jednostavno nisam mogao da verujem da tako nešto može da bude napisano. Ja sam slep za negaciju. Ce n'est pas, to nije. To je nedvosmisleno, tu se nema šta razmišljati. Ali ja sam toliko šokiran time da on je napisao da genealogija nije potraga za poreklom, da jednostavno moj to nije hteo da prihvati. Jer svi mi znamo šta je genealogija, pa genealogija jeste potraga za poreklom. A onda dolazi Nietzsche i dolaze ovi ludaci koji kaže, polako ljudi, šta vi radite kad provodite genealoško istraživanje? Vi mislite da tražite prvog u lozi i vi ga tražite. I vi ćete ga naći. I tu nema nikakvih problema. Ali šta je problem? Pa problem je u tome što i tog prvog možemo da podvrgnemo genealoškom ispitivanju, pa će i taj prethodni da nema početka. Genealogija nam pokazuje da početka nema.
ili barem nema početka na kojih se možete osloniti tako da iz tog početka vi gradite nekakvu konstrukciju. U osnovi tih genealoških istraživanja koje nalaze taj početak, koje nalaže arhe, nalaze se svi fašizmi, nalaze se sve budalaštine, rasa, poreklo, krv, onaj prvi ulozi. Pa baš me briga, mislim, ko je prvi ulaz. Zašto je to bitno? Zašto bi to uopšte bilo bitno? Izum ničeanski koji Foucault i Deleuze razrađuju jeste to. Genealogija nije potraga za poreklom. Ili ako jeste, ona nam pokazuje da porekla nema. Ona nam pokazuje da nema prvog ulozi. Genealogija pokazuje da u osnovi uvek stoji nekakav odnos moći, odnos sila, ne temelj, ne ono na što se možemo osloniti. Vrednost vrednosti. A koja je najveća vrednost u istoriji filozofije do sada? Pa istina. Istina se nikada nije dovela u pitanje. Mogu se dovoditi, i on kaže, i Kant je dovodio u pitanje rezultate, potrage, ne znam već šta, ali sama istina nikada, se kaže Deleuze, do Ničea nije dovodila u pitanje. Posledice ovoga što Deleuze radi preko Ničea su pa ozbiljne. Ne mogu se, razume se, pokazati u narednih 10 minuta, ali opet mogu da se pozovem na nekoliko rečenica, može i 15 da bude, kaže čovjek. Dovođeni su, dakle, kaže, u pitanje samo posledice tumačenja istine, ali sama istina se nikada nije dovela u pitanje. Pourquoi? Varum? Zašto nikada nismo doveli u pitanje samu istinu? U čemu je problem? Zašto je ona toliko vredna? Šta to znači? Šta znači da se istina ne može dovesti u pitanje? Da li bi se naš svet srušio bez istine? Odgovor tradicionalne filozofije kaže da, ovaj svet počiva na istini. Ovde moramo, nažalost, da preskočimo veliku. I on misli da bi se svet srušio bez istine. Moramo da preskočimo tu veliku istoriju pojma istine. Ali ono što se mora pomenuti, makar za 1 minut, jeste da čak i one ekskluzivnije, zanimljivije teorije istine negde moraju da se zakače na teoriju istine kao korespondencija. Šta to znači? To znači da istina uvek jeste nekakav odnos prema nečemu što je nepomerljivo. Dakle, s jedne strane imamo jednu koherentnu strukturu, nazovimo je stvarnost, koja je uvek jednaka sebi, koja se nikada ne menja bez obzira iz koje perspektive mi gledali, menjaju se perspektive, menjaju se subjektivni pogledi, ali ta stvarnost mora biti uvek jednaka sebi, jer da nije jednaka sebi mi ne bismo mogli da govorimo ni o kakvoj istini, jer istina jeste uvek naš odnos, sameravanje, konformizam, konformno, saobrazno toj nepomerljivoj strukturi stvarnosti. Da vulgarizujem, premda ne mnogo. Ovaj sto mora biti ovakav kakav je, jer da nije takav kakav je, nikakve istine ne bi moglo da bude. Na svu sreću, kažu klasična tumačenja, istine ima zato što je ovaj sto ovakav kakav je i kada budemo došli sutra, on će i dalje biti ovakav kakav je, na svu sreću, i ako neko pokuša baš glavom da ga razbije, vidjet će šta znači vera u to da nema istine. Povredit će se, raskrvarit će se, u boljim i treniranim slučajevima možda će polomi 100, ali struktura stvarnosti jeste takva da mi uvek možemo da se pozovemo na tu i takvu nepromenljivu strukturu. Malo je vulgarno, ali u osnovi korespondencije, teorije istine kao korespondencije, stoji otprilike takva konstrukcija. A onda, kažem, dolaze ovi ludaci, tipovi koji kažu da stvar možda ne stoji baš tako prosto, te da tu ima nekih problema, te da naša vera u tu takvu stvarnost i tekako može da se dovede u pitanje. Pa onda, na primjer, kažu ovako. Nema istine koja, pre nego što je postala istina, pazite, nema istine pre nego što je postala istina. Već sam jezik je subverzivan. Nema istine koja pre nego što je postala istina nije bila ispunjenje jednog smisla ili ostvarenje jedne vrednosti. Istina, dakle, postaje i postanak istine istinom pretpostavlja nešto što se nalazi pre same istine. Šta je to što se nalazi pre same istine? Pa nekakva vrednost koja se nikada ne dovodi u pitanje, jer kad bi se ona dovela u pitanje i sam pojam istine bio bi doveden u pitanje.
Nemamo vremena da ulazimo u detalje, ali istina kao pojam je potpuno neodređena, kaže Deleuze. Istina kao pojam je potpuno neodređena. Sve zavisi od vrednosti i smisla onoga što mislimo. Nemam više vremena da idem polako. Zbog toga šematski. Ove ideje, blesave ideje, Deleuze padaju na pamet kada postavi pitanje šta je to mišljenje. Kakve veze ima mišljenje i istina? I dolazi do onog zaključka, čitajući pre svega Platona, da istina i mišljenje mora da su u nekakvoj nužnoj vezi, inače se ne bi na taj način i tako lako povezivale. Mišljenje uvek pretpostavlja istinito mišljenje. Mi mislimo samo pod uslovom da nekakva istina postoji i jedino mišljenje dostojno toga da se nazove mišljenjem jeste ono mišljenje koje traga za istinom. Ali i za Boga kog đavola, kako mi znamo da je naše mišljenje usmereno na istinu? Klasičan odgovor kaže, pa to je prirodna stvar. Mi smo prirodno okrenuti ka istini. Ali opet Deleuze dođe i kaže, pa da, ali kako to prirodno? Na šta vi mislite kad kažete prirodno? A onda dođe Kant, recimo, i kaže, pre njega Locke, i kaže, pa da, ali mi imamo urođene ideje. Mi imamo urođene ideje. Ta predispozicija za istinu već se nalazi u nama samima. Kantova priča o subjektivnoj strukturi kaže to. Predispozicija za istinu već se nalazi tu, u nama samim, u našoj subjektivnoj strukturi. A onda opet dođe Deleuze i kaže, da, okej, ja to znam, ali zar onda nije to malo čudno da ako se predispozicija za istinu već nalazi u našem duhu, u našoj subjektivnoj strukturi, što onda znači tragati za istinom? Što bi to značilo tragati za istinom? Ako je istina već upisana, tragati za istinom znači tragati za nečim što je uvek već tu. Da se razumemo, to je velika moderna ideja, to je sjajna ideja. To je ideja koja je raskinula sa prethodnim srednjovekovnim poretkom. Jer je bilo nezamislivo ranije da istina počeva u nama samima. Opet jedna brza zagrada. To je klasično mesto filozofije koje se naprosto mora znati kao pesmica. Ovo zvuči odvratno što kažem kao pesmica, ali pesmica naravno ne u nekom vulgarnom smislu da morate da izdeklamujete, ali mora se znati taj moment. U moderno doba ulazimo kada raskidamo sa takozvanim transcendentnim autoritetom. Šta je transcendentni autoritet? Pa naprosto autoritet Božji, recimo. Sve naše radnje, sva naša saznanja, čitav naš život, opravdanje nalazi u transcendentnom autoritetu, u Bogu. Prema tome, istina je izvan nas, istina je u transcendentnom autoritetu, istina je u Bogu. Dolazi moderno doba, paradigma se menja i kaže sledeća stvar. Istina nije u transcendenciji, nego u imanenciji. Šta znači da je istina u imanenciji? Pa to, da je u nama samima. Da postoje nekakve urođene ideje, da postoje neka transcendentalna struktura, dakle struktura koja već nalazi se u samom čoveku, struktura koja je ista za sve ljude i to je nosilac istine. Šta garantuje tu istinu? Ne više Bog, nego garantujem ja, čovek, subjekt. To je garant istine. Ali onda opet dolazi ovo zakeralo francusko, a pre toga ovo nemačko, i kaže, pa dobro ljudi, ali šta, nešto tu ne valja. Jer ako je istina već tu u nama samima, šta je onda sa idejom metode? Šta znači ideja metode? Da li to znači da vi samo želite da tragate za istinom i kogod želi da traga za istinom, dovoljno je da se prepusti metodi, istinitoj metodi koja će ga dovesti do istine. Prema tome, da biste došli do istine, potrebno je samo da želite istinu, da poslušate metodu, onu dekartovsku, i istina je tu. Vi ćete je pronaći i nema nikakvih problema. Ali problem jeste u tome što ne možete prema Deleuze utvrditi nužnu vezu između mišljenja, subjektivne strukture i nužnosti istine. U knjizi Proust i znaci ta ideja je, čini mi se, izražena na najprecizniji mogući način. Pitanje je kako mišljenje načiniti nužnim. Šta je nužno u našem mišljenju? Odgovor Deleuzov je ništa. Nema ničeg nužnog u našem mišljenju. Koje su posledice po ovo moderno shvatanje istine? Posledice su strašne i razareviće. To znači da nam istina nije naprosto data. To znači da istina nije tu i samo čeka na nas. Istina nije, kako bi to Machiavelli rekao, sad jedna mala zagrada, da su me ljudi iz Rusije pozvali pre jedno, ne pre recimo 8 meseci, nego pre recimo 6, ja bih kao radikalnog mislioca predložio Machiavellija. Zatvaram zagradu. Dakle, istina nije, kako bi Machiavelli rekao, žena
koju ćemo da osvajamo naprasitošću, mudrošću, srećom i slične, kako se to kaže danas, to je politički nekorektan govor, jel? Dakle, to je Makijaveli, to je 15. vek. Ali, dakle, to Makijavelijevo izvrgavanje ruglu tog patrijarhalnog, seksističkog diskursa, dakle, negde i Deleuze to radi, kada dovodi istinu na taj način u pitanje. Ali ako istina nije tu naprosto da nam se otkrije, šta onda mi radimo sa istinom? Pa borimo se za nju. Borimo se za istinu. Ako je moderno doba utvrdilo da je istina negde u nama samima, da je ona već tu u nama i da je mi stavljamo u same stvari, pa se onda mi igramo na taj način što otkrivamo ono što smo već postavili u samu stvar, eksperiment, na primer, naučni eksperiment, ono otkriva ono što, dakle, kod eksperimenta vi stvorite uslove i onda, povinujući se tim uslovima koje ste sami napravili, onda izvučete istinu iz svega toga. I okej, to jeste istina, nema nekih problema, ali tu nastaju neki drugi problemi. Problem je što radimo s ovim velikim istinama. Tu nastupa ova, dakle, priča o mnoštvenosti, o pluralnosti istina, o različitim perspektivama. To je, dakle, taj čuveni Ničeov perspektivizam koji ovi luđaci razvijaju upravo do krajnjih mogućih konsekvenci. Te konsekvence su pomalo zastrašujuće. Ako nema jedne obavezujuće istine, postoji samo mnoštvo istina. Ali kako ih onda pomiriti? I eto momenta koji se pokazuje, ako se pitanje postavi na ovaj način, zbog čega Gilles Deleuze od prvog svog reda jeste par excellence politički mislilac. Jer ukoliko pristanete na pluralnost istina, na mnoštvo istina, ako pristanete na to da u ovoj sali sada ima 20 istina i da niko nije nužan da se povinuje istini bilo koga drugog, vi istog trenutka otvarate politički problem. Kako uzajamno suprotstavljene, prijateljske, neprijateljske, lepe ili ružne istine da koegzistiraju na istom mestu, a da se, ako ikako moguće, ne prikoljemo, ne zakoljemo, ne pobijemo? Kako je moguće da potpuno različite ideološke perspektive postoje na istom mestu? Kako je moguće da različite sile postoje na istom mestu, a da opet ono što se zove političkom zajednicom bude funkcionalno, a ako je ikako moguće i udobno? Odgovor nije, kako bih to rekao, ne može nam doneti spokoj, ali može barem da nas uputi na to da istina jeste ono, ukoliko se nalazimo u iole organizovanom političkom porektu, ono za šta možemo da se borimo. Istina nam naprosto nije data. Istina je ono što se proizvede. Ta istina može biti užasna. Ta istina može da glasi: Jevreji su otprilike isto što i štakori, pa ih onda valja pobiti. Istina može da glasi: zemlja je ravna ploča koju drže 4 kornjače koje leže na leđima 4 slona, i to je istina. Istina može da bude, recimo, da su piramide građene robovskom radnom snagom i molim, to je bila istina stotinama godina. Danas više nije. Političko pitanje, dakle, i dalje ostaje. Kako različite istine mogu da postoje u jednom organizovanom političkom društvu, a da to političko društvo bude funkcionalno? Sopstveni odgovor ja ovde neću da izreknem, barem ne u ovom delu, zato što onda zalazimo na jedan vrlo klizav teren koji će da nas suprotstavi različite ideološke poglede, ali razume se da u razgovoru i tako nešto može da bude ispitano. Ja ću sada završiti jer je prošlo 45 minuta, ne previše zadovoljan ovim što sam govorio, jer makoliko da sam pokušao da se koncentrišem na nešto što je vrlo konkretno, ja shvatam da ova tematika zaslužuje ne jedno predavanje, nego zaslužuje godine izučavanja. Ali ako bilo ko posle ovog predavanja u ovom ili u nekom od narednih života posegne za nekom od Deleuzovih knjiga, pa se čak i prevari pa mi napiše mail da možda nešto radimo zajedno, ja ću biti i više nego
zadovoljan. Hvala vam na pažnji.